Maja se vraća u zadrugu. Potražila pomoć psihijatra i sada je nikad jača, evo šta kaže o tučama sa Filipom. Maja Marinković, diskvalifikovana je iz realitija Zadruga 5 zbog mnogobrojnih tuča, a sada je prvi put sa novinarima razgovarala o tome šta joj se dešava u životu nakon što je napustila belu kuću. Mogu reći da sam nakon svega dobro. Slegli su se utisci, izdešavalo se šta se izdešavalo, rekla je Maja na početku razgovora, a zatim odgovorila, da li je očekivala da će biti diskvalifikovana iz realitija, nisam, i nije mi drago što se to dogodilo, i što sam sebi dozvolila takve situacije, rekla je Maja. Potom je otkrila, šta se dešavalo u njenom životu kada je napustila velelepno imanje u Šimanovcima. Bila sam tužna i razočarana što sam sebi dozvolila neke situacije koje nije trebalo, ali izdigla sam se iz svega. Vidjet ćemo u kom smeru će ići priča, ali sada sam dobro. Provodila sam vreme sa ljudima koji mi prijaju. Par dana sam spavala i odmarala, sada izlazim i družim se, otkrila je Marinkovićeva. Spekulisalo se u medijima da je Maja nakon izlaska iz realitija završila na psihijatriji, a sada je bivša zadrugarka otkrila istinu. To je smešna priča. Ljudi imaju prava da pričaju šta hoće, ali to je čista laž, rekla je Maja, a zatim je otkrila da li je potražila pomoć psihijatra po izlasku iz bele kuće. Jesam. Porazgovarala sam i složili smo se da moram da poradim na kontroli besa i na agresiji, ali definitivno ti ljudi prouzrokuju to u meni, rekla je Maja, a zatim odgovorila da li će se vratiti ponovo u reality, vidjet ćemo. Odgovorila je Maja za najnovije vesti iz realitija i estrade. Kliknite subscribe, like i zvonce svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.